Dobro večer svima. Hristos vas krste. Hristos vas krste. Sretni praznici. Nekako u sklopu Uskrsa, eto i došla i prinova, a vi tradicionalno, naravno, uvek ste tu. Pa eto, Božija volja, stvarno, na predivan, na najveći hrišćanski praznik, sad je to onda drugi dan praznika, naravno, pošto slavimo Vaskrs. Tri dana. A uz to i na Željkov rođendan. Baš ste to zamestili. A uz to na Željkov rođendan, pa sve po Božijoj pronizu. Šta ste poželili, Ceci? Pa šta mogu da poželim? Da poželim da i Ceci, pre svega malom, kako se zove? Krstan. Veljku i Bogdani, da dete bude zdravo, da raste uz roditelje, da uživa i raste u sretnoj, zdravoj porodici. Na mnoga je ljeta. Sanja, zašto te nema toliko u medijima u poslednje vreme? Dosta si odsutna. Mene nema 10 godina. Pa zbog čega? Svi su užarili tvojih hitova. Pa biće, ali vidi, ja čim pomislim da neku nogu... Istina. Moram da se znam gde smo došli. Čim pomislim i nađem neku novu pesmu, vrati se neka moja stara. Da ne poverujete koliko mi se starih pesama peva. Mislim, pored ono Mutivode, Laka, Poruč, pesmu i ostali koje vi znate, čak od 95. 6. kad sam počela da pevam, pa nadalje, Janje Umilja, to ja ne želim novi život. Mislim, stvarno, zaista sam presretna, a publika mi je od 18. pa nadalje, tako da nekako baš ne mrzi me da, ne znam, da se šminkam, da tražim garderobu, da... Evo, čera sam došla, ali te ne iz kreveta, sam malo onako stavila šminke, tako da, ali naravno da će da bude, ili ću neke da preradim svoje stare pesme, ili ću nešto novo da nađem, zato što to hladno. Dugujem publicu, zaista. A koju ćete pesmu opevati večeras i Ceci i Veljku? Pa ne znam ono što... Vole? Pa Veljko voli Mutivodu, Ceca voli Ja ne želim novi život, vole Crveni lak, vole svašta nešto, tebi i meni za prošle dane. Znači vi večeras imate nastup? Pa ne, mislim, zavisi. Ako ima dosta kolega, vidite, ja ne ustajem, ne guram se nigde. Mislim, ako neko poželi, ja sam uvijek za... Mnogo volim ovu porodicu, bila sam na svim njihovim veseljima i nikad mi nije problem bilo kom od mojih prijatelja i mojih kolega da ustanem da nešto operam. Kada ćemo vi na vaše veselje doći? Šta kaže čerka? Ili ima nešto? Ako Bog da, doći ćete. Pa možda neki Veljkov drugar večeras. Mnogo su mladi. Mladi? Pa tad se počinje posle to. Ja sam mlada rodila, odmah da se ogradimo. Ja jesam starija žena, mada ne izgledam tako, ali ona ima mnogo godina, tako da ne mogu... Ona kad te majka pohvali. Kad te majka napali, eto da ne, ja imam najdivnije dete na svetu. Pa ako Bog da, piti. A ste rekli, čerko, vreme, možda, kada će, šta će, hoće budem baka? Nikada, mnogo želim da budem baka, ja to govorim da sam Ceci zavidna, Ceci i Zlati, što su tako mlade postale bake i što uživaju u toj energiji, najvećoj ljubavi, tako kažu, koja postoji. Ja inače mnogo volim bebe, tuđu decu ganjam, ljubim, mazim. Tako da, ono, ko Božijoj promisli, valjda će ja dobiti unuče jednog dana. Možda da prestavamo ovoj kući. Oni su dobro talčni, majke mi. Baš su talčni. Ovde malo, malo neko se rodi. Malo, malo neko dete se rodi. Mislim, ne mogu sad, Božem, prosto da pričam. Ali tačno, jedan onaj deo kuće da odvoji za žene koje ono ne mogu da rađaju, nek provedu tu koji mesec, ono, dobro delo će uraditi. Ništa, vi uzmite pelcer pa da i vama to uzmite. Ali ne, stvarno, Bogu hvala, imaju divnu decu i vaspitanu decu, Lidina deca, baš mi muž neki dan priča, dolazi kod nas tu u Balon i kaže da mnogo dece mu dolazi, ali blizanci da su toliko vaspitani, da su toliko dobra deca, da je to stvarno za pohvalu. Četvoro deca imate da budu tako za pohvalu. A mogu li da pozdravim moju publiku u Herceg Novom? 29. se vidimo u Herceg Novom.
a 30. Podgorci. Ovog meseca. Koji smo mesec? April. Onda sve naslojite tamo. Znači, ovo je reklama. 9. aprila se, dragi moji, vidimo posle dužeg vremena u Herceg Novom, da iskoristim...